Makedonija. Gdje si Kukulinčić? Šta ima? Samo da bloknem od bolesti. Šta je? Šta si se nakurčila? Hvala ti, Tana. Ja tebi onda želim laku noć da lijepo spavaš. Hvala ti. Ja evo od danas, to jest od sutra isto krećem ono kao što sam lajvao. Kako? Pa kao što sam lajvao prethodno, ono, znaš. Preko dan, uveče, do kasno i tako. Znači vidjet ćemo se u noćnim smenama, češće. Jeste. Drago mi je. Onako nema 3-4 ljudi s kim igram u noći. Ova većina Balkana mi je na bloku. Kad god poželiš, slobodno tu sam.